šampione, čestitam. Hvala. Je li bilo teško? Ne. Ne. Nije. Od kad voziš? Od 3 godine. 3 godine. Gde vežbaš sve? Pa tu u centru i tamo negde, gde su dobre ulice. Se dopalo sve ovo? Da. Da. Kako se zoveš? Jana Stavela. Koji si raz? 6. Evo sad ću 7. Sad ću 7. Jesi zvala drugarice još da učestvuje? Jesam. I je vam bilo lepo kad ste čuli da će biti? Da. Dobro. I bilo nam je baš zato. Ponovo da učestvuješ? Da. Bravo. Super, čast je tamo. Ko je bio prvi još? Ja bih bila. Ti si šampion? U kojoj kategoriji? Od 9 do 12 godina. Da. Teška bila trka, staza? Pa nije, malo staza tu u centru, ali tamo ne. Bilo pripreme za ovo? Da. Jel voziš rolere dugo, koliko? Od 6 godina. Da, lepo bi, jel ti se dopalo sve ovo? Da. Trebalo bi da bude, jel tako? Da. Stalno da održavam? Da, svaki godin. Jesi zvala, mogla da dođe još dece? Moglo je, ali kasno su se prijavili. Kasno, tako. Da. Iduće godine će nas biti više. Da. Čestitam.